Prvi mačići se u vodu bacaju. I drugi mačići se u vodu bacaju. Šta je ovo, neka buba? I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš novi video, jer danas Lazar kuva, ali jedinu stvar koju umem da napravim u kuhini. I spremite se, jer će ovaj video biti jako zanimljiv, ali pre svega toga slobodno lajkujte, šerujte i subscribeujte se na naš kanal da ne propustite svaki dan vlogmas. Danas pravimo, to jest Lazar pravi jedan vrlo lak, lep božićni doručak. Lako se pravi baš. Koji bukvalno sve sastojke već imate u kući, a znate, ako sam ja uspao da napravim, da ćete sigurno uspjeti i vi. Tako da, osoba koja ne zna jaje da ispruži. Koja bude gladna dok mu neko ne spremi. Da ne bismo više dužili, krenut ćemo u ovaj video jer imam sat vremena, jer mi počinje jedan event za sat vremena, tako da moram brzo da ovo uspem da spremim. Ne moži se, ti kao imaš event. Da li je domaćica prvo sredila kuhinju? Ne, domaćica će prvo da ispriča. Odvratno. Fuj. Izgrebani sudovi. Ha, malo gvožđa nikad nije na odmetu hrani. Na izmet, uvek kažeš tako, ali danas si pogrešio. Za ovaj recept će vam biti potrebno 200 ml jogurta, uzeo sam sve manje varijante da znate da je ovo najjeftinije što možete da prođete. 200 ml jogurta, da, 200 ml mlijeka, odmah nakon toga ide 300 g mekog brašna, odnosno bilo kog brašna ako ćete iskreno, 8 kašiljka šećera, 4 jaja, maslac, prašak za pecivo i vanilin šećer. Jedino što realno odavde možda nemate jeste tipa vanilin šećer ili maslac. To je ono što uvek ja dokupim, kao što sam sada, ali u suštini sve ove sastojke imate da uzmete. I koliko te sve to koštalo? 1100 dinara. Šta prvo radimo? Da. Prva stvar koju treba da uradite prema receptu, ja ću vam ovaj recept ostaviti zato što smo Sofija i ja ovo spremali dok sam živao još uvek sa njom i sa mojima, suve sastojke izmešati u jednoj posudi. E sada, imajte u vidu da ta posuda u kojoj ćete mešati suve sastojke mora da bude veća, zato što ćete u njoj kasnije dodavati sve ostalo. Tako da ja uzimam veću šerpu za to. Dakle, šećer, brašno. Evo, nije ni krenuo, već je zagubnjao. Dobro je. Ovo su moji zlatni momenti kada ja još uvek i umem da kuvam. Fun fact jeste da je ovo, kažem, jedino jelo koje sam uspao da napravim i koje sam pravio uvek. Kada god sam gladan, napravim ovu varijantu i bude sve super. To je lažno što si rekao da si jeo soče, jer je koštalo 100 dinara po obroku. Znaš, previše. 1 kg, znači ide 300 g brašna, to ću odokativno da izmerim, a uvek možete da dodate. Znamo kako prolazi njegovo odokativno. Joj, pa ovo je malo mokra šerpa. Ne brinite se, sve ćemo to sanirati. Malo pre sam je oprao, pa je ostao malo ništa. Proprao, misliš? A čime si oprao? Sapunom za ruke iz kupatila, ljudi, zato što nema više tečnosti za sudove. Ko živ, ko mrtav do kraja ovoga, rip. A šta je ovo? Ma, a pizza, to je test od pizze pre 5 dana. Makni to! Makni, sad stvarno moram ovo da ponadim. Strašno. Morat ću ovo brašno sad ljudi da izvadimo, da? Jer će mi se... Jer nije bila suva šerpa. Dakle, neka vam šerpe budu suve, da ne biste morali da radite ovo što ja sada radim. Drži ovo, jednom rukom. Sad moram sve ovo da sastružem. Mila, nemoj da jedeš brašno sa poda. Sad kad imate suvu šerpu, znači 300 g brašna, to je računite oko 30 kašika, ali ja to ne mogu da merim, smara me. Znači ako ovo je bio kilogram, znači jedna trećina, otprilike malo manje ili više. 8 kašika šećera, vi uvek možete da dodate i manje, jer ovo samo određuje slatkoću i ništa više. 8 kašika šećera se stavlja u to, da se potruješ. 3. Znaš kako bave broje? Znaš kako bave broje? Ne, ali babe bi rekle, iako ima 5 šolja šećera, rekli bi: to je sve domaće, nije iz prodavnice, ovo je zdravo. Možda dobijete dijabetes od jedne porcije. To ide ceo jedan prašak za pecivo. Taj prašak za pecivo, da li si ih je naučio? Isto što i soda bikarbonat. Ako nemate prašak za pecivo, stavite sodu bikarbonu, isto je. Ide i ceo jedan vanilin šećer. Stavili smo apsolutno sve suve sastojke. A maslac je si... Ne, maslac treba da se istopi kasnije. Jel bio manji? Promešate sve ovako kašikom sve suve sastojke. Znači jako to ide sve brzo. Odmah nakon toga prelazimo na sljedeći korak, a to je izmutiti belance. Da biste izmutili belance, morate da znate da odvojite žumance od belance, i to se radi vrlo lako. Nemojte da se plašite, imajte u vidu, čekaj,
Sad ste se malo zbunio. Mućeno žumancetu dodati mleko i jogurt. Aaaa, pa vama trebaju zapravo tri posude. Osjećate se depresivno? Sad ćemo to da sredimo. Osjećate se depresivno zato što ste depresivni. A depresivni ste zato što ste vi pristali da budete depresivni. Što pirka odavde, ovo je baš neprijetno. Ovdje treba da ide belance. Na koga prigajati? Ovdje odmajamo belance. Još malo gvožđa izdrobano činija. Znači ovdje ide belance. Razdrobite. Dobro. Prebacujete ovako dok se ne odvoji. Dobro, mislim da već sad uložiš previše napora u to. Eto ga. Sad ide sljedeće jaje. Nisi upašio? Ne, Mićo. E pa, mrš. A ti će malo popašila. Šta ovo donosiš? Mila, gdje nalaziš drvo? Lazar, onda nam jede biljke. Hoće da se otruješ? Stižu mailovi, ali ne odgovaramo na mailove subotu. Danas je četvrtak. Uvijek mail je subota. Ja izgubim pojam o vremenu od kada sam prestao da idem u osnovnu srednju školu. Da sada treba da izmutimo belance, zato nam je potrebno... Hoćeš da razvališ elemente? Gde je meni mikser? Inače, reci zašto smo kupili mikser? Zbog njegovih palačinki. Te prvi put kad je pravio palačinke, izašlo nas je 5000, jer smo morali kupio mikser plus sastojke plus sve živo. Evo ih. Jedna. I druga. Znači, potrebno je da izmešate belance i ima jedna fora kako da znate da ste dobro izmešali belance, a to je da kada dovoljno dobro izmešate, upalite na najjaču. Mešaj, mešaj, mala sakuna za zore, peni se, peni se na sto. Mešaj piće, noće spomešaj na diće, samo ljubav ne mešaj to. Bacite nekad na turbo. Kada smo mutili belance, način na koji to možete da proverite jeste tako što ćete... Samo sekund. Da okrenete. I, znači, kada okrenete, gledaj Mićo, ne bi trebalo se prospe, i onda znate da smo mutili dovoljno dobro. To je to. Bacamo se na ostatak recepta koji je najjednostavniji, znači kada smo izmutili belance, treba da umutimo žumance i da tom umućenom žumancetu dodamo malo istopljenog maslaca koji topimo u džezvi. Treba da stavite dve kašike, samo sekund, upalite na najjače. Ima malo vode, ja kad perem. Propereš, nisi pravi. Jedna. To je Lazare... Pola kašičke, to nije kašičke. Pa evo, dodat ću još malo. Kašička maslaca je bukvalno sve to, ali ajte. Ovo će jako brzo krenuti da se topi, tako da vi bukvalno već krenite da mešate, dok ne dobijete potpuno tečnu teksturu. Mislim da je to otopljeno, Lazare. Ne, mora da bude totalno tečno. Pa to će se istopiti, sad ugasi, skloni sa ringle, hoćeš da ti se gori. To se istopi samo u sebi. Palimo mikser. Ovo traje večer. Malo čisto da izmukite ovo. Mrzim žumance. Nema ništa da se jede za tebe. E, ja sam pomiješao. Pomiješao sam, redosled sam totalno pomiješao. Trebalo je maslac kasnije. Ti si vreo maslac stavio u jaja. Da. Hoćeš da se u žumance se nikada ne stavlja ništa vrelo. Stvarno. Jer se žumance skuva onda. Pa znači moramo da vadimo, a? Šta misliš? Pa je se skuvalo. Nije, ajde, nastavi. Pa ne znam, Mićo, šta? Šta si, kakav si redosled pogrešio, ajde. Redosled sam pogrešio da je maslac trebalo da se doda u suve sastojke kasnije, a da je sada trebalo da se doda mleko i jogurt u jaja. Da li misliš da... Dodaj, ajde, sve, šta sad, koga briga. Kažu, sve ide u jedno usta. Sada sipamo jogurt. Izvinjavamo se na greške malo pre. Dešava se i najgorima. Mogu da popijem ostatak jogurta? Popij. Dodajemo 200 ml jogurta. Znači, ovdje ima 500, otprilike dodajemo polovinu. To je mleko. Da. Sada mešamo prska. Ja bože. No, ko zna šta se me napravio. Ko zna šta. Meni se nikad ova greška... Volim što ja pridikujem, a ja ne znam da napravio. Nikad mi se greška nije desila. Stvarno, znači ovo uvek pravim bez greške, ali dešava se šta. Znači u suve sastojke dodati žumance i onda istopljeni maslac. Uzimamo suve sastojke. Za ovo će mi trebati tvoja pomoć. Kako? Tako da ti treba ovo meni da sipaš unutra. Ovo u ovo? Da. Bože, pomoći se 3-4 sad. Hajde. Vidjet ćemo na kraju da li je moja greška bila kardinalna. Iako toga mi će trebalo da staviš umućeno belance i završavamo, to je to. Samo suneš. Kako da suneš kad neće da ispane, ti kažeš.
Sada Miša dodaje, umućemo belance. Sve po mikseru. Ako mi ne uspije, iznervirat ću se jer sam glad. Pa ti bar ideš na event da jedeš, a mi treba da crkujemo. Smesa je dosta retka, treba da bude gušća od ovoga, tako da slobodno možete samo malo brašna da dodate. Odokativno. Znači dodajete brašno, evo ja sam dodao ovoliko. A onda mi samo da ti kažem da ćemo da poručimo nešto, verovatno. E, malo mi se prosulo. I ovdje isto. Vidiš, sad je već gušće. Da vam pokažem kako treba da izgleda. Ukupno da vam ostaje trag od toga što prosim. Gde si ti te trikove čuo, majke ti? Kulinarka RS. Živo testo jedeš. To uvim obrusom kupiš. Azir je upravo i testo zamesio na stolu. To je 96% alkohola, 70 i jače. Zašto? Ne, bolj. Čuo da ti ne znaš, pošto vidjeli smo da je briljiraš na prijemnom, na prošlom videu. Kruškice, kruškice, hemija, hemija. S3, kruškice, H3, 2, 4, 8. Okej, nakon što smo mutili smesu, zagrevamo ringlu na srednju jačinu. Znači, nemojte da stavljate do kraja, na devetku, nego smanjite na neku četvorku, peticu. Ja ću sad staviti na peticu, zato što mi treba da se ugreje. Uzmite malkice ulja. Ja imam ovaj tigan koji ne zagoreva ništa na njemu, nego ću samo sada, na početku, malo podmazati. Uzmem neki ubrus čisto da malo raznesem ulje po tiganju. Ja vam savjetujem da uzmete bilo šta čime ćete okretati palačinke. Ja ću uzeti jednu kašiku. Uzeo sam ovo. To će mi biti merilica, vidi. Znači ovo je gustina, pogledaj. Baš lepo. Znači kad za nas praviš, prave se male. A kad je za tebe, pravi se pizza veličina. Yes. That's my bitch. It's Britney, bitch. Uzimamo jednu mericu. Stavljamo na jedan kraj. Stavljamo na drugi kraj i ostavljamo na ringli. Sad ćemo pokazati kada ćete znati da je ispečeno sa donje strane. Jer kada gore mehurići. Da, kada gore, kako da se pojavi mehurići, ali kao baš dosta mehurića, tako da ćemo sačekati to da se desi. Ma ne mogu da čekam, ajde. Ne, nije sprnje, jer ako je propalo. Može pjesiti. Možda je previše gusto, pa ću sada da razblažim. I ti misliš da je zbog toga? Ma nemam pojma, ne znam. Ovo ne treba da nam se daš. Baš se rekao. Ostaću gladan. Neki ovdje idu na event, da jedu gala, fine dininga, neki ćemo da... Jedemo sa Milom granula. Pokušaj dva. Jako imamo neko trebamo sad. Svaka šast. Ne smem da ne, ovaj video se neće snimiti. Ako meni ovo... Nikada ne filuješ da razočaraš. Kuhinja samo nije za tebe. Ovo je bukvalno jedina stvar koju imam da napravim. Ovaj video se neće okačiti na mreže. Da, da, okačit će se. Jel misliš da stvarno može bude do jaja? Pa sam upropastio jaja. Evo nek pišu kulinarski eksperti ovdje. Vidio sam da su deca 10 godina pisala. Ja imam 10 godina, znam da napravim kiflice. Ne mogu da vjerujem da Lazar ne zna. Pa ne znam, meni deluje isto malo... Prvi mačići se u vodu bacaju. Okrećete vaše palačinke. Ostavit ćemo još malo s jedne i s druge strane. Treba malo vremena da zarumeni. Preslaba ti je vatra, bre, aaa. Uzmi bre smederevac, založi vatru, šta tu bre, ko pečeš na tom električnu šporet. To je jedina jebena stvar koju imam da napravim, ja sam opet uspio da failujem. Give me taj opanak vibes. A miris tek da osjetite ovde kajgana. Bukvalno ovo je, tipa, radim na tremu. Dolazim iz Požarevca, imam jako veliku tremu i molim vas, eto da imate razumijevanje, svi članovi žirija. Ja, ovo je moj maksimum danas, ja sam zaista imam prehlađeno, sam imam gnojnu anginu i... I dobro, daj nam neku pesmu, ajde. Ajde, ovo tu još nešto. Stvarno? Da, ajde. Kad bi bio ranjen, krvi bih ti dala oba svoja oka, kad bi bio slepa lust... Gore ti palačinke! Idi bre u k***. Zagorao sam se sad, zapravo ponešališ se. Ponešališ se. Apsolutno su zagorale. Dobro, prvi i drugi mačičicu ovdje ubacaju, pa da će treći biti dobri. Pogledajte vi ovu božićnu atmosferu. Andrej presrećan. Ćao ljudi. Baš voliš. Ćao, ćao. Okani me se. Tražili ste, rekli ste, stavite malo više Andreja, to je s njemu ste pisali poruke privatno, pa se on malo napržio, kaže, ljudi su rekli šta su imali. Ćao, sad.
jede svoju kajgenu. Bolje ja da pojedem nego bi se otrujete. Kako je? Pa od 1 do 10 je ambiciozna, ali je trojka i dalje. Znači ona želi da bude tipa 7, ali ovaj, ima ego trip. Da. Uspeli smo! Poslednji ostatak smese, verovatno. Ovako treba da izgleda kada se okrene. To je to. Wow. Vidiš ti to. Sa druge strane, ne, sa druge strane nekad zna da, dok se malo navikne tiganj. What? Vidiš, znači to... živo. Ne, to se okrene pa se čeka još malo, znači. Daš mu malo vremena. U suštini to je to. Znači tako treba da vam izgleda i palačinke. Ko je slušao moj recept, usrećio se. Pogledajte, mekane, pufnaste kao duša. Lazar Filipović, glavom i kutlačom. Ko je slušao tvoj recept, dobio je problem. Ko je slušao moj recept, napravio je savršenu božićnu senzaciju za svoju porodicu. Sada radimo taste test, ja nemam vremena za gubljenje, tako da ja sebi mažem poslednju, najveću i najlepšu. Totalno možete da budete iskreni, ali sve dok mi ne povredite osjećanje. Miris ne obećava. Sam ja ne volim moj miris jaja. Šta je ovo, neka buba ona? Ko mi je stavio bubu u supi? Nije buba, to je bre, zagorelo. Malo tigan zagorela. Zagoreltina. Samo da znate, Lazar je poslužio plazmu od pre 20 dana. A šta keksos ovo može se desiti, izvinimo? Ajde bre, otvoren sve vreme bio. I bio ti zabrano. U otvorene kutije, otvoren kek. Kako vam se čini? Meni su iskreno malo kao da su za dijabetičare. Slatke? Da, nisu slatke uopšte. I gumena. A dodaj linolade? Nije do linolade, testo se osjeti da je... Da nije slatko kao. Dobro, znači eto, napisat ćemo dijet, ali ne? Američke palačinke. 8 kašike šećera i dalje uspeš da ne budu slatke. Malo su gumene. Dobro. Ima li neka dobra reč tu? Lepe su boje. Dobro. Izvini, meni je jako važna estetika, nima se smeša. I lepog su izgleda. Evo kako izgleda jedna gotova palačinka, evo kako izgledaju sve. E, a da bi to bile božićne palačinke, Miča dolazi da spasi Božić, naravno. Dobro. Pozdrav za Strahinju koji nam je ovo obezbedio. Dženje! Ovo ne može da se iskoristi. I samo da se zna da su oni pojeli baš dosta. Ne mogu da budem toliko optimističan i kažem sve, ali... Izvinite, molim. Mislim, jele su sve palačinke. Tako da, za sve vas koji ste sumnjali i pisali Lazare, ti nikada nećeš uspeti. Bili ste pravo. Na početku, ali, znate kako, ono, krči se put polako i nekad se i prvi, drugi i treći mačići u vodu bacaju. Ovo je mojih ruku delo. Molim vas da napišite nešto najteže što se sprema, da Lazar to spremi, da to bude jedan duži video. Da, hoćete tipa da spremam kao ono pasulj, grašak, nebitno. Recite bilo koje jelo koje kompleksno. Sarmo. Koje je kompleksno i onda da stvarno uzmem, zapnem i snimim to. Nadam se da ste uživali u ovom kratkom videu i da ste našli neku ideju što možete sebi da spremite, a ukoliko želite da gledate još videa mene kako kuvam, pošto vam je očigledno to mnogo zabavno, vi slobodno lajkite ovaj video i zapratite nas za još sličnog sadržaja. I to je to! Ljubimo vas! Ćao! Like, share, subscribe, to je to!